silazimo iza naše gline u međuprostor. Divovci 207. Pousorske ljute. Cilj izviđanja ovog terena je bezimeni vis, da se ovlada omahinim njivama. Ovaj rejon je u zoni odgovornosti 202. Viteške brigade.
da nije tu. Da nije kakav prislušnik. Uređaj. Ne gre. Eno je tamo je na kraju da rijeđa, ali ne gre. Zauzmite poziciju. Jedan je način divni bio. Ja, šta